Zdravo. Zdravo. Stefanija. Zdravo, Dragane. Kako si? Ja sam, u stvari, uvek dobro. I, pa, baš mi je drago što si tako, ono, kaže, ne znamo se, ali opet nekako imamo neke zajedničke... Šta je to naše zajedničko? Pa to što si rekla da nisu bitne pare... Ne, problem na planeti je da to što, u stvari, novac nikad nije bio bitan i možda to ukapiraš tek onda kad ga imaš, da shvatiš koliko on nije važan da ga vrednuješ. Važno je prijateljstvo, to je negde prva stvar. Druga stvar, važna je ljubav. Onda dolazi negde zdravlje, jer kad imaš prijateljstvo i ljubav, kad imaš te neke ljude da te podržavaju, zdravlje, onda nekako... M dolazi samo po sebi, ima koga nemaš, ima ko da te uteši. Onda je važno da se dobro provodiš, da budeš srećan sam sa sobom, jer ako na kraju ne voliš sebe, to ništa, sve ne vredi. I kad imaš sve to zajedno, onda si ti srećan čovjek. I svakog jutra kad se budiš... Nije važno da li je sunce, da li je oblačno, da li pada kiša ili pada sneg ili je neka druga strahota na polju. Važno je to da ti znaš da je ova planeta napravljena zbog tebe i da si ti napravljen zbog nje i da svi zajedno ovde jeste da proživite nekih dobrih par decenija, da se dobro zabavite. I to je život. Život je život. I ne treba da ga preživimo, nego da ga proživimo. Svi mi zajedno. Mnogo lepih trenutaka provodim s tobom. Neki. Iako te ne poznajem, ali suština je... Mnogo si hrabra. Ja nisam hrabra. Ja sam samo tu. Ja živim svaki dan. Pa dobro, ali lepo je to tebe što... Tako lepo misliš o svemu, o toj ljubavi, o toj duhovnosti, misli sebično. Svi smo mi sebični, svi mi u stvari. Dobro, ali pokazala si da nije sve u novcu, rekao si. Nije sve u novcu, novac je nebitan, novac je najmanja stvar koja postoji, ljudi. Deco, žene, hobiti. Onog trenutka kad imate novac, novac ne znači ništa. I dalje vam fali zdravlje, sreća, ljubav, i dalje vam fali muž, i dalje vam fale... Sve vam fali. Kad imate novac, ništa vam ne... Ništa nije tu. Sve i dalje fali. Imate možda skupu garderobu, možda imate automobile. Ali dalje nemate ono što vam stvarno treba. A to je? Pa ne znam, to je život. Život je život. Malo pre sam rekla, ne mogu dalje da pričam o tome. Dobro. Sve što kažem dalje, samo je ponavljanje onoga što sam rekla. Dobro, hoćeš još nešto da kažeš, hajde. Onako. Mislim da sam stvarno sve rekla. Ja sam, inače, generalno novinar i znam što znači izvlačenje. Novinar? Da. Radiš negde, u kojoj, šta? Radim. Lepo je to. Baš ti ono ko ja. Ja sam na neki način novinar. Jesi. Jesi. Generalno? Pošto vidim se ovako. Novinara ne čini mediji, nego ga čini ono što izvuče ljudi. Novinara ne čini dan, nego ga čini ono što onaj ko razgovara s njim kaže. U svakom drugom trenutku, da me je bilo ko šta pitao, rekla bi, ma, to je skroz u redu. Da, upravo sam. Ali večeras, evo ga, gospodin. Gale. Gale. Jesam te inspirisao, jesam? Gasepan. Nije toliko inspiracija u pitanju, koliko je u pitanju pravi moment. Ja inače govorim, ali govorim pojedinačno. Možda, ako učutim, neko još čuje. Dobro. Osmih nekad govori mnogo više od reči. Evo ti, da vidimo osmeh, brane. Brane. Ništa bez tvog osmeha, brane.
dobro, to je...